posebno Ljudima je Mihajlo i dobrodošli u jednom obavešteni klip, samo da vam kažem da započinjem novi serijal, a to je preživljavanje sa youtuberom. Youtuberom, znači jednim youtuberom, i ko se bude prvi javio u komentare, odlučit ću ja, znači neko prvi, ali ja ću da odlučim ko će da učestvuje sa mnom, to jest u novom serijalu. Znači, morat ćemo da snimamo. Pod jedan. Znači, to je preživljavanje u dvoje, ali sa youtuberom. Sada, snimila mi ta ideja i želeo sam da to snimim, pa vama da kažem i da se neko javi ko hoće da preživljava sa mnom, da neko od vas sa mnom preživljava, i to da bude serijal prosto. Tako da, ko se bude javio, ja ću odabrati ko će i da. Eto, imam čak i jednu zanimljivu stvar. Napišite u komentare broj do 30, ne više. I ko pogodi tačan broj koji sam ja napisao na papiru, on ide sa mnom preživljavanje. Pogledajte sad. Ja ću napisati broj. Sam da vidim da uzmem neki papir. Evo papir. Ja tu sad zapisujem jedan broj. Tačno 3, znači ne smete više od 30. Sve te manje, a ne više. Ja sam napisao tajni broj i vi trebate da pogodite, da bude zanimljivije. Napišite nekoliko opcija. Svako ima dva puta da postavi opciju. Dva puta da bude, vam bude malo lakše. Znači, manje od 30 treba da bude broj. I eto, moće neko da uspe i to je to. Vidimo se. Da, nisam rekao. Ovu zelenu boju sam koristio, da znate. Da, vidimo se. I naravno, postavite brojeve.